juče, kao što smo rekli, održana i konvencija Srpske napredne stranke, gde smo svedoci da je održana u sportskoj hali K, gde su činjenice da u sportskoj hali K ima 800 mesta za sedenje, gde su činjenice da je bila velika postavljena bina i imamo i slike gde se vidi da je na samom terenu bilo onako šareno, nije bilo mnogo ljudi, odnosno možemo slobodno reći da eto, mi ćemo im reći da je bilo koliko je bilo na tribinama, neke toliko bilo i na samom terenu. Znači, ne više od 1500 ljudi je došlo organizovano od strane Srpske napredne stranke da jednostavno navodno podrže Srpsku naprednu stranku i pokažu jačinu Srpske napredne stranke. E sada ćemo mi sa druge strane činjenice, miting Srpske radikalne stranke je održan prvi, znači na početku kampanje na otvorenom gde je bio 1 do 2 stepena temperature, gde je padala kiša 2-3 dana unazad i bilo je 1000 ljudi na miting. Ni jedan jedini autobus nije došao ni iz okruga ni sa strane. To su sve bili Piroćanci. I mi se ponosimo se tom činjenicom i to je naša snaga. A da se sad ja vratim na ove laži Srpske napredne stranke. U hali K je bilo, kao što kažemo, eto, neka je bilo 1500 ljudi, neka je bilo i 2000 ljudi. Koliko autobusa je došlo juče na miting Srpske napredne stranke, imamo dokaze, mi smo ih slikali. 14 autobusa je došlo na miting Srpske napredne stranke u Pirotu. 14 autobusa i 5 minibusa. Nekoliko kombija, da ne govorimo o automobilima. To je sve organizovano, mi smo sve to snimili, jer Srpska radikalna stranka uvijek iznosi činjenice. Znači, registarski brojevi takođe autobusa su poznati, registarske tablice su Bora, Zaječara, Niša, Knjaževca i znači kompletno cele jugoistočne Srbije. Cela jugoistočna Srbija je došla da pokaže kako je Srpska napredna stranka jaka u Pirotu. Aleksandar Vučić prvi put došao da se brine o Piroćancima. Ja mislim da i ne zna gde su prostojere Srpske napredne stranke. To su ponovo činjenice, a i činjenice su one gde smo mi juče izneli, odnosno na jednoj od prekjuče, na jednoj od konferencija, 40 pitanja Aleksandru Vučiću. 40 izgovorenih laži Srpske napredne stranke. Pa postavljamo pitanje još. Oni su nastavili da lažu građane Pirota i rekli su juče da će 2020. građani Pirota da nam bude bolje.